čekaj te, Željko, pa nije bilo tako. Mislim, ja jesam delimično odgovoran, ali... 500 eura, ja vama dođem. Pa ja... Nemate pare. A? Vidi ga! Vidi šta je Hranislav nabavio? Vidi ga, 50 sola. Najveći sam uzao. 500 eura. Nego, neće meni više tašta, držio, da prebacuje skupa Afrike na malu nevestu. Sad lepo ima televizor u svojoj sobi, a ja ovaj lepo stavim u dnevnu. A, večeras gledamo Barsu. Viš kako Messi dribla u full ledu. A? Super. Šta je? Šta se tako udidio? Ma ništa. Odakle vam lova? A, pa neće više Hranislav da moli, da kumi, da se dodvorava. E, ne, špajci. Te ide mi, idu mi parovi na farmi velikog brata, pa mi ide ova serija, pa mi ide, ne znam, druga serija, pa i Kačuna govorila da gleda serije. Sad zajedno gledaju neke serije, sačuvaj, to, samo ovako, ovako glava, krupno, i plaču. Samo plaču. Ili se mršte, ili plaču. I posle i Kaća i mama počnu da plaču i briznu. A ne, pa neću da trpim to više. Od sada u mojoj dnevnoj sobi samo zelena trava terena mog. I to sam uzao keš, kredit, to, da viš, samo daš ličnu kartu i dobiš pare. Strašna stvar. Prvi servis, molim lepo. Kakve pare? Koji je auto? Mercedes GLA, kao gla. Ma, si normalan, pa taj auto nije ušao u moj servis. Ha? A, majstor Mikica ti je radio. O, izvinite, molim vas. Evo, tu je majstor Mikica, pa se vi raspravite s njim. Dođi, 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 majstore, sad. Da, jas. Obe noge. Pa dobro, Željko. Dobro. Hvala, doviđenja. Da čujem. Gukni, majstore. A dolazio je taj Željko, Želja, kako ga zovu. I on, majstor Hranislav, nije hteo da se prihvati posla. To terenu Mercedesa GL. I ništa, redovan servis. Ja mu rekao da dođe kod mene kući to da uradim. I dao mi čovjek ključ. Ja ga okačio na mesto. Kasnije gledam, nema ključa. Sve sam pretražio, nigde ga nisam našao. Jeste valjda od onog Željka uzeo auto da radiš? Pa jesam. Od Želja smrt. Samrtni Želja, što ga zovu. Pa gde si radio to? Pa kod mene. Šta, od tebi kanala? Nemaš ti kanal? Pa imam ono što mi je... Tata. Što ti je tata iskopao pa ti rekao da će bude bazen, jel? Da ne. Ja, pa si ti adaptirao to. Pa to je dobro, samo se malo urušava. Gazda, nisam ja teo vama da radim joj, iza leđa, nego... Joj, Mikice, znate, Mikice, to... zabijaš mi šrafciger u leđa. Pa šta, ajde, evo, ajde reci mi, evo da probam da razumem, reci mi šta ti ovde nedostaje, sine, da ti mora da izigravaš majstora. Plata. Plata. Dobro, plata to na stranu, ali šta ti fali, sine? Jel imaš svakog dana skuvano? Jel imaš mesečnu kartu? E. Jel imaš u mini market da odeš svaki dan u Svesku da se upišeš na moje ime, da uzmeš šta ti srce išta? Imam. Pa? Pa imamo, ne mogu devojku voditi u mini market. Majstore? Bane, sine, jel može da se vodi devojka u mini market? Može. Može, eto vidiš da može. A imaš tamo lepo širok asortiman robe, izbor, ima muzikica lepa. Možda provozaš ovu devojčicu u kolicima, razumeš da je kupiš bananicu. Kad će ono moje biti gotovo? E, Bane, sine, idi ti lepo sad do mini marketa i fino kaži tamo slobodno Hranislav me posla, pa uzmi bananicu. Ajde pa ćemo sutra ovo tvoje. Razumeš? A da, pa nemoj, današnje devojke su drugačije. Ma nemoj. Pa traže mnogo više sada. Pa si ti odmah potrčao u privatnike. Mikice, sine, pa nisam ja taj auto odbio zato što se plašim Mercedesa. Ne plašim se Hranislava automobila, vozača se ja plašim, sine. Pa taj Želja, samrtni, pa njega zna pola grada je zajebo na isti način. Doveze isto tako mečku, okači ključ, doviđenja prijatno, kad se vrati daj ključ, ti, op, nema ključa, a on ključ, razumeš? I onda, gde mi je ključ, to mi je rezervni ključ, ja sad moram da menjam kompjuter, daj 500 evra. Sutra 600. E, nego šta? A... Evo.
Alo bre, Brko, ako mi iz ovih stopa ne vratiš ključ iz kola, ima obe noge, ja ti polomim. Si čuo? Dobro, samo polako, samo polako. Šta je Bali uradio? Ostavio sam u mečku i dao ključ. Dođem po nju, ključa nema. To je rezervni, ja ne mogu startujem auto. Kažem mu da ga razumeš pronađe, jer auto mi hitno treba. Ja vreme je novac. Ja gubim novac ako nemam auto. Ma nemoj! A kako si onda doterao auto ako nemaš ključ? Šta kako? Pa morao sam u servis da idem. Pravi servis. Šta ti hoćeš da kažeš da ja lažem? Pa naravno da lažeš me. Pa naravno pa navukao si ga ko pola grada. Sad ću te navučiti. Gazda? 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 A? Šta se desilo, gazda? Ništa, sine. Završavam ovaj auto. A Željko? A ništa to, ne brini. Neće te više dirati, rešili smo to. Aj, sine, idi kući, odmori se slobodno. Ja ću ovo da završim umjesto tebe. Hvala vam, gazda. Stvarno ste ljudina. Hoćemo gledati Mesija večeras u HD-u? A nećemo, sine. Mesija je povređen, pa ne igra večeras.